Pa tačno je, dakle, roda se otvara i ja imam te nezvanične informacije 17. decembra, što će uposliti nekih 30-ak Pirotčanaca, pružiti veću konkurenciju za kupovinu pirotskim trgovcima ili ljudima koji žele da kupi nešto u Pirotu, takođe i ljudima iz inostranstva, a tamo pored Gazele, koliko ja znam, to je privatno zemljište, izvršena je akvizicija i kupovina zemljišta, a mi smo preuzeli obavezu da uradimo gradsku saobraćajnicu, dakle ne radimo ni za Lidl, ni za privatni investitor, nego gradsku saobraćajnicu, jer je to imovina grada, i da rešimo kišnu kanalizaciju. Trebali smo već ove godine to da radimo, ali je naša direkcija usklađivala projekat sa projektom izgradnje Lidla, pošto će oni verovatno to početi sledeće godine i mi ćemo to uraditi sledeće godine.